dražen glas. Ćao, ja sam Verima i dobrodošli u moj novi video i prije svega pozdrav, u ovom videu dobivaju ove osobe i hvala vam puno što ste na mom kanalu, a ako vi želite pozdrav, lajkajte video, komentarišite da želite pozdrav i subscribe se na moj kanal. A danas ću da radim video koji ste mi tražili da uradim, a to jeste nešto o mojoj kosi, šta ja koristim, bla bla bla. Uglavnom, ovo će biti malo beauty something video, ništa što ja inače radim, ali eto, da ispoštujemo i to. Upoznajte Merimu, beauty blogerku, fashion blogerku, vlogerku, beauty kanal, welcome, drago mi je, ja sam Merima. Uglavnom ima par pitanja koja često dobivam, tako da ću sada da odgovorim na to. Prije svega, prvo pitanje, to jeste da odgovorim na ono što se nedavno desilo, to jeste šta sam se ošišala pošto je prošlo skoro 2 sedmice. Da li se kajem? Ne kajem se, drago mi je što sam to uradila, zaista smatram da je to najbolja odluka koju sam donijela u životu i drago mi je što je taj video naišao na dobre komentare i drago mi je da su mi se i druge djevojke javile sa istom željom da urade to i to je bio jedan od ciljeva tog videa, tako da drago mi je da sam uspjela. Onda, da li mi je neobično sa kratkom kosom? Ne. Mislim, pošto sam imala prije kratku kos, tako da mi nije neobično. Crkuću. Pošto je meni mrsko da živim, nemojte biti kao ja, uglavnom meni je mrsko sada da odijem do kupatila, da donesem sve to što ja koristim za kosu. Pa da neći kupati to. Pa stavit ću slike. Ja radim svoju, ja ne želim da budem kao ostali. Demet! Tako da ja se nadam da se neće ljuti zbog toga. Ne želim da budem tipična blogerka, mislim, ja nisam blogerka, blogerka, makeup artist ili tako dalje. Uglavnom, ostavit ću vam tu slike sve što koristim. I ne kažem da je ovo najbolje, ne kažem da vi trebate da koristite, nego je ovo jednostavno što ja koristim i da to je dobro. Uglavnom, također, pošto sam imala kratku kosu, bilo je pitanje kako sam uspjela da postignem to da mi kosa naraste, pošto je meni kosa narasla, to jeste, bila sam ovako ošišana i kosa mi je narasla bukvalno za 2 godine. Ovako do ovdje. I šta sam ja radila? Bukvalno ništa. Koristila sam određene maske za lice. Koristila sam određene maske. Reću kasnije koja je marka bila. I još jedan tip je. Našla sam, kako se to zove, divlja kopriva. I probala sam čaj od toga. I onda sam stavljala taj čaj na kosu. Znam da zvuči ludo, ali zaista sam to radila. I to poboljšava korijen. I postiče rast, tako da sam to radila i uzmem peškir i zamotam kosu i ostavim tako 20 minuta i poslije samo isperem i mislim da mi je to zaista pomoglo i još sam nekim djevojkama to preporučila i njima je kosa zaista narasla. Ne znam da li od toga, ali mislim ne može da odmogne nikako i to je sve što sam ja koristila da meni kosa ne raste. Prije svega ništa ovdje nije sponzorisano, ovo jednostavno ja kažem što koristim, tako da ne bude neke zabune. Prvo što od šampona koristim Schwarzkopf. Što se tiče marke šampona, koristim Schwarzkopf. Na njemačkom glava, Schwarz crna. Damn girl! Uglavnom ovakav isti sam šampon, stavit ću vam tu sliku. I koristim šampon više od 6 godina, ja mislim, i mijenjam šampon ne tako često, ali promijenim ga sve na vrijeme, jednostavno da malo kosa promijeni, ali taj šampon koristim godinama i zaista ga svima preporučujem, kao i regenerator, isto ovaj crni, kao i ovo. Znam da meni odgovara za moju kosu, tako da to koristim i koristila sam jednu masku, to je ta maska koju sam koristila, isto od Schwarzkopfa, ne znam da pričam. Također, ono što sam probala i što preporučujem svima je Lush. Lush pravi prirodne šampone, sapune, maske itd. Uglavnom, pričala sam o tome u jednom od videa, ostavit ću to u opisu. Probala sam onaj njihov regenerator i šampon u kamenu i ljudi, dragi. Preko kosa bude dobro od toga, ja to vama ne mogu da opišem. Ostavit ću vam dolje Instagram stranicu, ostavit ću vam te proizvode koje sam ja koristila da pogledate. Smatram da je cijena ništa s obzirom šta dobijete i da je to sve prirodno. I zaista sve pohvale za njih. Sad evo možete ih naći u
Vivija je centru i u SCC-u, oboje na prvom spratu. Onda sljedeće što koristim za kosu je, sada ne znam da li to ima u drugim državama, u Bosni uglavnom ima, to je ona stara, nije to ni maska, to je neki regenerator, nema pomeni. Ja osjećam tu sliku, uglavnom je žuto i ja sam mislila da od toga, kad sam bila mala, pošto je to i mama koristila, da od toga kosa postaje žuta, ali ne. Koliko ja znam, tu nema baš neke velike hemije u tom proizvodu i kosa zaista bude mekša od toga, trenutno sam to stavila na kosu. Mislim, meni je izgleda ružno na prvi pogled, ali zaista je dobro. To je jedan od regeneratora koji sam ja koristila onda kada sam htjela da mi naraste kosa. Također, kada sam ja htjela da meni naraste kosa, pregledala sam milijone videa na YouTube-u, foruma, stranica, ne znam nije čega. I vidjela sam da dosta djevojaka govori da je i četka jako važna. Tako da, to je taj češalj. Zašto su ga djevojke preporučivale? Jeste zato što ovo nije skupljeno, tako da ne šteti kosu, naprijed kada češljate na lomije. I ja sam ovo koristila tada kada sam htjela da mi naraste kosa. Sada, da li je imalo efekta, iskreno nemam pojma, ne sjećam se. Ali, onako, mislim, ne čupa kosu što je najbitnije. Znači, plus za ovaj češalj. Dosta vaša kosa, mislim, cijelo tijelo, odražava se sve na vama to što jedete, tako da ishrana ima dosta veliku ulogu u rastu kose, za kosu. Koliko ja znam, da je dobro da se jede piletina i da se pije dosta vode. Treba piti 2 litra vode dnevno jer ako ne pijete dovoljno vode, vaša koža i kosa će postati suhi jer nedostatak tečnosti, tako da pijte puno vode. E sada, još jedno pitanje koje me pitate jeste da li ću se ja farbati? E sada, ja planiram, Medijana, don't kill me, planiram da uradim one pramenove. Ostavit ću neke sliku kako ja to želim da bude. Da li ću ih raditi, nemam pojma, ali mislim, htjela bih, da li ću, ne znam. 50-50 je trenutno, napišite mi šta vi mislite, da li trebam da se farbam, to jest da uradim te pramenove. Nismo u reklami. Hvala vam što ste gledali ovaj beauty video, nadam se da vam se dopao. Iako je ovo bilo sve osim beauty videa jer merima. Ali ako vam se dopao, lajkajte i napišite mi u komentare šta vi koristite od proizvoda za kosu. Da li imate nešto da preporučite, neki šampon, ne znam ja. I naravno subscribe se za više videa i vidimo se uskoro. Ćao!